Ovde u vašoj radionici mogao sam da vidim zaista neobične mašine. To su od čelika nerđajućeg, savremen materijal. Kako ste do opreme došli? Ko vas je po tome, u tome uputio, na sve to uputio? Pa na opremu smo došli, da opremu smo kupili sami, a imali smo, konkurisali smo na jedan projekat, to je bio projekat Helpa, registrovali udruženje, tu smo dobili punilicu, klipnu i mešalicu. Ja mogu da kažem, mi smo od ove godine investirali u nove mašine. Prethodne mašine koje smo dobili od Helpa smo prebacili, to je radionica naše kolega Vito Mirjanović koji drži kafanu Trojka. S obzirom da je napravio i on radionicu, mašine su preseljene kod njega i članovi udruženja će tamo puniti kod vesce, a mi imamo u planu da uvedemo HASAP i onda mora da bude kontrolisan ulaz mesa, kontrolisan ulaz ljudi. Morali smo sami da investiramo u mašine, tako da su ove mašine nove generacije. Imam pored mene jednu mašinu Seidelmann, nemačke proizvodnje, to je mašina za mešanje, mlevenje, odvajanja masnoća i žilica i izbacivanje smese iz te mašine. A druga punilica je vakum punilica koja puni kobasicu u crevu i samim što znači čim je vakum, ona izbači vazduh, tako da se punjenje odvija pod vakumom bez vazduha i nemamo onda potrebu posle toga kao što se peglana, kada se pegla buši se ona na krajevima, mi punimo u vakumu i nadam se da će tu i kvalitet biti još bolji. Da li možemo da kažemo i to, s obzirom da su sredstva Helpa ograničena, koliko ste vi ukupno investirali u proizvodnju? Pa i tu nismo vodili precizne evidencije o investicijama, mogu da kažem, s obzirom da planiramo da bacimo na tržište veće količine, su investicije zaista velike, jednostavno morate se opredeliti, ne možete da radite to možda trenutno, kada bude sajam, radimo 10-15 dana, mesec dana i kraj, morate da investirate. Mi smo investirali, ja mislim da se došao dan kada je država rekla evo vam pravilnik, legalizujte svoje poslovanje i izbacite legalan proizvod. Mi smo znali da će taj dan doći i zbog toga smo investirali.